Reći ću vam nešto kao trener, sertifikovani, kao medicinski tehničar po struci, kao trenutno student medicine, kao neko koji je bio gojazan kad je bio mali. Nije kad je bio mali baš, ali kad sam bio mlađi. Ljudi, sasvim je okej prihvatiti da imate više kilograma. To nije ništa strašno. I sa medicinske i sa zdravstvene strane kad posmatramo, nije pogrešno da vam neki medicinski profesionalac kaže i zdravstveni radnik da vam kaže da imate više kilograma, 5, 10 ili nebitno je sad. Sada idu one, ne znam, malo deluzivne epizode, odnosno kada se mi ubeđujemo da je nešto tako kako nije. A nema potrebe da vezujete emocije za to kako stvari stoje. Ako je ova majica bela, sad, da li ja volim belo? To nema nikakve veze sa time da li će se ova boja promeniti na osnovu toga kako se ja osjećam u vezi ove majice. Razumete? Znači ona je bela pa je bela. Može ona meni da se ne sviđa i ja i dalje da je nosim. Da ne volim belu boju i da je dalje da je nosim. Ali bitno je da sam ja svestan da je ta majica bele boje. Da ja ne ubeđujem sebe kako je ta majica neke boje koje nije. Odmah vam kažem, nije ništa, ovdje niko ne priča o tome da li je lepo, da li je ružno, da li treba da se vređa ili bilo šta. Nikoga ne trebate da vređate. Apsolutno nikoga. Samo vi trebate biti svesni sa samim sobom da li imate više kilograma ili nemate više kilograma čisto iz zdravstvenih razloga i jednostavno zašto morate da lažete sebe. Nema potrebe za time. Vi možete sebe apsolutno dobro da nosite, čak ćete mnogo veći respekt i mnogo veće poštovanje zaraditi od ljudi ako kažete da, znam da imam 2-3 kg, 5, 10 viška. Ja sam sasvim okej sa time, zašto tebi to smeta ako meni to ne smeta? Vi tada u stvari pokazujete da niste nesigurni. Vi ovako kada se borite, voli me, gledaju mene kako sam lepa, kako sam prezgodna, kako svi moraju da misle kako sam ja prezgodna. Ili ja da kažem, znači možda se nekom ne sviđa ako izgleda, ako neko ima više mišića ili manji procenat masti, ja sam sasvim okej sa tim. Znači morate naučiti da odvojite tu emociju od realnosti. Znači ako je realnost to je tako. I sad ako vi imate sa tim problem, u tom grmu leži zec zapravo. Znači ako je nešto tako kako jeste, to je činjenica. I uvek kažem, iz zdravstvenih razloga gledate da regulišete visoke telesne mase. Da ne biste ušli u insulinsku rezistenciju, rizik od dijabetesa, od povišenog krvnog pritiska, srčanih i kardiovaskularnih problema, kasnije naravno i nekih drugih metaboličkih poremećaja, znači iz nekih drugih razloga. Ali poenta je da budemo svesni sebe, da budemo svesni svojih sposobnosti i naravno ne moramo se uklapati u socijalne norme. Samo je bitno da smo svesni. Ne moramo drugi ubeđivati. Zdravo.